Radnici! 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 Prošle su ove dve utakmice u odnosu na prvo kolo u Novom Pazaru. Mislim da prethodnu utakmicu protiv Čukaričkog da smo odigrali dosta bolje, da je to ličilo na Radnički od prošle sezone, što nam negde jeste ideja, i ostaje nam da i u narednim utakmicama napredujemo, pre svega što se tiče igre, a nadam se da će kao posledica tih igara doći i pozitivan rezultat u nekom narednom periodu. Izuzetno teška utakmica, uzimajući obzir činjenicu da smo prošle sezone izgubili sve tri utakmice. Jedna od retkih ekipa koja nas je prošle sezone dobila u svakoj utakmici, ekipa koja ima kontinuitet što se tiče stručnog štaba, ekipa koja je u velikoj meri ostala ista kao prethodne sezone. Mislim da su ove sezone još jači, jer su popunjeni na određenim pozicijama, bukvalno na svakoj poziciji imaju po dva jako, jako kvalitetna rešenja. Ekipa koja je sigurno prošle sezone bila hit prvenstva, ove sezone su krenuli takođe jako dobro, odigrali kući protiv Partizana 3-3, zatim dobili Radničkog u Nišu sa 3-0, dali 6 golova u dve utakmice. Sama ta činjenica dovoljno govori o njihovom kvalitetu i o njihovim ambicijama ove sezone. Što se nas tiče, a vezano za ovu utakmicu, pojačali smo se, stigao je Vidosavljević, jedan bitan igrač koji je prošle godine bio jedan od naših najboljih igrača, definitivno najbolji strelac ekipe. Nadam se da je u dobrom stanju i da će vrlo brzo da se vrati na nivo igara od koji je imao prošle sezone, i na taj način da negde oplemeni ceo tim, da negde kao što je bilo i u prethodnoj sezoni i svi ostali negde budu bolji uz njega, i da bude još jedna opcija ka napred, onako dosta ubojita i dosta bitna za neki naš način funkcionisanja. Očekujem da kao što sam već rekao, da podignemo nivo igre još dodatno i da negde na taj način, zašto da ne, kao i do sad, proti svake ekipe idemo na pobedu, pa vidjet ćemo. U kontekstu nekih prethodnih utakmica koje smo igrali sa njima, probali smo na različite načine da ih negde iznenadimo taktički i defanzivno i ofanzivno, tako da u odnosu na sve to izanalizirat ćemo, pa ćemo, nadam se, napraviti neku dobitnu taktiku za ovu utakmicu i da probamo da ostvarimo pozitivan rezultat. U svakom slučaju, ekipa TSC je veliki favorit, jako cenim to što radi moj kolega Lazetić i njegov stručni štab. Mislim, taj klub, kao što verujem da većina vas zna, funkcioniše već zadnjih par godina na jedan dosta kvalitetan način, organizaciono, finansijski i u svakom drugom smislu, i sve to negde je dovelo do ovih rezultata, i činjenica su oni bili, da su oni vice šampioni naše države, da nas predstavljaju u kvalifikacijama za Ligu šampiona, da će bez obzira na to šta budu uradili sa Bragom celu jesen provesti u grupnoj fazi Lige Evrope, dovoljno govori o kvalitetu i kvalitetima celog kluba, ne samo ekipe. Ono što vidim neke negativne komentare vezano za njihovu prvu utakmicu protiv Brage, ja bih se osvrnuo samo na jednu činjenicu, onako, koja je meni zapala za oko i ono što negde treba ceniti kad su oni u pitanju, bez obzira na rezultat, na takmičenje. Oni su tu utakmicu odigrali na način kako igraju
u našoj ligi, izašli su hrabro, izašli su visoko protiv, iako su znali da je Braga kvalitetan protivnik, ali hteli su da negde da se izmere sa ekipom tog nivoa, rezultat je negativan, ali sigurno će im dati neke benefite u narednim utakmicama, kao što sam već pomenuo, ovaj, i ako ne prođu Bragu, igraće Ligu Evrope, tako da mislim da će oni praviti u Evropi puno, puno dobrih stvari i dostojno reprezentovati srpski fudbal. Za sad je sigurno jedino da Ristić neće biti u sastavu, mada i on blizu povratka u trenažni proces da radi sa ekipom, pošto već duži vremenski period radi sa profesorom Radakovićem, tako da i njega očekujemo vrlo brzo, a što se tiče ostalih igrača, nadam se da su svi spremni i da će biti u konkurenciji za sastav tim. To je naš radnički. Radnički! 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 Radnički!